Dobroveče. Dobroveče svima. Kako ste? Ste dobro? Evo, čekamo našu Jovanu. Upravo se dopisujem s njom na kompjuteru. Čekamo našu Jovanu da nam se pridruži. Oni koji nas redovno prate znaju da mi uobičajeno pravimo live na Instagramu i sad je ovo malo novo iza mene, tako da samo malo da se ja i Jovana ovde povežemo i onda možemo da počnemo da pričamo. Evo ga, evo Jovana, super smo to izveli. Evo ga da ja pustim. Dobroveče, izvolite. Evo da Jovana pridružuje. Ćao, ćao Jovana. Ćao. Dobro, hvala. Kako si ti? Evo, dobro, oduševljena što smo uspeli uspešno da se povežemo, baš sad pričamo ljudima kako ovo ovde uobičajeno ovo ne radimo, tako da mi je malo bilo rekao, ajde da vidimo, će sve ispasti kako treba, ali evo super, tehnologija funkcionuje. Kako si Jovana, kako je vreme u Istanbulu? Lepo, jako toplo kod nas, lepo. Aha, da, malo možda internet. Aha. Prekida valjda neće, ali dobro, valjda će sve biti kako treba. Ovo je internet, tako je do mene. Samo jedan sekund. Mada mislim da ne bi trebalo pokazati mi punu vezu, ali povezat ću se na neki drugi. Da vidim. Evo sad te dobro čujemo, malo je sad nešto bilo onako kad smo ovo uvodno pričala, ali evo sad te dobro čujemo, možda je bilo samo trenutak u pitanju. Dobro. Onda. Jovana, dobrodošla. Evo našeg druženja, kao što smo i obećali, ovaj mesec intenzivno pričamo o neplodnosti i stresu, odnosno o vezi i uticaju stresa na neplodnost. Mislim da je to nešto što je onako vrlo zanimljivo svim parovima koji prolaze kroz bilo koji od programa vantelesne oplodnje ili se za to tek pripremaju. Tako da mislim da će im biti korisno sve ono što ćemo mi večeras da pričamo. Podsjetit ću da smo mi već snimale jedan intervju, ne ovako uživo, jel? Ali upravo se dotakli već teme koja nam je danas na dnevnom redu, a koja se zove, kako smo je i krstili, evo ja ću sad da virkam malo i da pročitam, kako da sačuvamo partnerski odnos dok se suočavamo sa neplodnošću, znači jedna vrlo važan deo cele priče. Moram priznati da je tema bila i meni lično zanimljiva i da se mi je lično inicirala. Mislim da svi koji su se nekad borili i svi koji se i dalje bore sa neplodnošću prosto imaju tu vrstu izazova. Možda se ljudi neki bolje nose sa tim, neki lošije, ali mislim da svi imamo neki izazov sa tim i upravo je to bila moja ideja i ti i ja kad smo se dogovarali za večeras, upravo je to bila moja ideja da malo dotaknemo to. Sad kad smo konstatovali da neka vrsta problema postoji i ti si prošli put pričala nama zbog čega se to dešava, prosto da razumemo da muškarci i žene drugačije prosto prihvataju bilo koju vrstu izazova pa i ovu. Pa ako možemo malo podsjećanje i digresiju na to, pa bih onda više se skoncentrisala večeras da pričamo o tome a šta to možemo da uradimo, onako kao proaktivno i pozitivno da te stvari umanjimo i da poboljšamo taj odnos sa partnerom. Pa te molim samo za malu retrospektivu, kratku, šta smo to konstatovali, zašto je to tako izazov održati dobar partnerski odnos. Sve si ti to lepo napravila, tako uvod, tako da ja neću puno sad o tome. Zašto je izazov očuvati partnerski odnos kad se suočavate sa neplodnošću? Iz dva, čini mi se, razloga najviše, iako ima gomilu razloga. Jedan od njih svakako jeste to što ste vi istovremeno u poziciji nekoga, kako smo i pričale, kome je potrebna podrška, a istovremeno ste i u poziciji nekoga koje je potrebno onom drugom da pruži podršku. I to je ono što vas stavlja nekako u dve potpuno na izgled suprotstavljene uloge u istom momentu i čini da to bude teže iskustvo, izazovnije iskustvo, hajde tako da kažemo. A druga stvar neka koja se često pojavljuje i koja neki ljudi možda baš i ne vole toliko da ističu
I ja lično mislim da postoje velike individualne razlike, ali fakat činjenica jeste da muškarci i žene različito reaguju kada se suočavaju sa neplodnošću. Naravno da postoje izuzeci, naravno da postoje individualne razlike, ali ono što se često dešava jeste da muškarci i žene imaju različite reakcije od samog početka procesa suočavanja sa neplodnošću. Tako da su, na primjer, na početku, kada tek saznaju da imaju problem, muškarci skloniji da budu optimističniji. Znači da govore, ok, sve će to biti u redu, mi ćemo sve to riješiti, ništa ne treba da brinemo itd. Dok su žene te nekako koje odmah upadaju u taj mod, jao šta sad da radimo. I te razlike se nekako protežu tokom celog procesa suočavanja. Bitno je, sad ja odmah prelazim na ovo drugo, ja povezano je sa tim, šta možete da uradite. Pre svega je bitno da imate na umu da ste različiti i da se sa ovom situacijom, sad ne toliko kao muškarci i žene su različiti, nego generalno svaka osoba, svaka individua se u toj situaciji različito ponaša. Da probate da razumete da neke vaše reakcije i partnerove reakcije se razlikuju i da to što on reaguje drugačije od vas ne znači da je on manje zainteresovan ili nije zainteresovan ili ne mari za vas ili ona, da ne bude da se obraćam samo ženama, ne znam koga imamo od pratilaca. Znači da imate nekako stalno na umu da je moguće da postoje te razlike među vama. To je prva stvar koju možete da uradite da biste očuvali vaš partnerski odnos. Da, kao što sam i rekla na početku, pretpostavljam, svi smo različiti, različito doživljavamo probleme i različito reagujemo na njih, tako da pretpostavljam i da parovi možda koji su tek na početku svoje borbe još uvek uspevaju da sačuvaju svoj mir i svoje zajedništvo, a neko ko je možda već dugo u borbi i ima malo veće izazove ili je možda potpuno obrnuto. Često mi kažu ljudi da ih ta cela borba više zbliži i da zapravo je tek kad prođu neke godine borbe se ljudi onako još više zbliže. Tako da, šta je to nešto, Jovana, što ti, mislim, prvo i osnovno mislim da jako pomaže ovo što uopšte o tome pričamo i što razotkrivamo te razlike, što ih postajemo svesni, jel? Kad osvestimo da jednostavno, meni je to baš bilo ono što smo pričale prošli put, baš mi je bilo onako, baš me zamislilo to, koliko sam u stvari osuđivala svog bivšeg partnera sa kojim sam prolazila van telesnu oplodnju, zato što ga nisam razumela, jel? I mislim da je eto prvi korak razumeti da smo različiti i da različito to shvatamo i da to što partner možda ćuti misleći da ne želi da povredi svoju partnerku, da to partnerki govori nešto sasvim drugo. Tako da mislim da je taj deo važan, ali eto, voljela bih da možda neke onako još savete prođemo, šta je to od ovih što se malo manje snalaze u tom partnerskom odnosu do ovih što imaju jaku vezu, šta je to što se može raditi proaktivno na očuvanju partnerskog odnosa? Pa pre svega ovo što se na početku rekla, ono što je pokazano jeste ono što znamo na osnovu istraživanja, na osnovu prakse do sad o tom procesu suočavanja jeste prilično kontradiktorno. I to nam u stvari samo govori dodatno u prilog tome koliko je proces suočavanja sa neplodnošću jedan kompleksan proces. I koliko je to proces koji je u stvari individualan i koji se razlikuje od para do para, od individue do individue. Šta je ono što je jedan od izazova još? Je što parovi uglavnom, naravno ne svi parovi, ali relativno brzo po stupanju u brak se odluče na potomstvo. I relativno brzo, dok još nemaju možda neke partnerske veštine, veštine komunikacije pre svega, dok još nisu uhodani baš najbolje, oni se suoče sa jednim tako velikim stresom kao što je neplodnost. I to u suštini zapravo kod onih parova koji ulažu šta je ono što je razlika i šta je ono što možemo da uradimo u toj situaciji, možemo jako puno da komuniciramo o svemu tome, jako puno da pričamo o tome, da delimo kako se osjećamo, da pokušamo da razumemo partnera, da pitamo, da kažemo, meni sad to što ti se ponašaš na taj i taj način govori da nisi toliko zainteresovan. Jesam li u pravu, grešim li? Ili kada ti, ne znam, se povučeš u sebe, ja imam utisak da ti nije dovoljno stalo.
ili da proverite, opterećuje li tebe zapravo kada ja toliko pričam o tome. Ili je li ima nešto što bi ti želeo da podeliš sa mnom. Sve su to stvari, to je ono što u stvari pravi razliku. Mislim, ja sad bih o ovoj temi mogla da pričam 100 godina zato što je to tema moje doktorske disertacije. I ja se time bavim već godinama i znam ono otprilike i istraživanja i šta moja praksa u radu sa parovima kaže i slično. Ali ono što pravi ključnu razliku između onih parova kojima to bude iskustvo koje ih zbliži i onih kojima to bude iskustvo koje ih nekako navede da krenu na različite, na suprotne strane, jeste to koliko su oni vešti u tome da oni komuniciraju, da razgovaraju tokom tog iskustva. Jer neretko, super je da imate podršku od bilo koga. Znači da imate podršku od sestre, od kume, od prijateljice, od mame, od koga god. To je odlično. Super je da imate psihološku podršku. Ali recimo moji parovi se stalno zaprepaste kad ja kažem meni je sad bitnije da vi verujete njoj nego meni. I oni budu onako u šoku. Ali jeste, zato što sam ja neko ko je tu 2, 3, 5, 8, 10, 12 seansi. Ali oni na kraju dana ostanu jedno sa drugim. Tako da prva i osnovna stvar koju možete da uradite, da se ne zatvarate u sebe. Da pokušate da što više razgovarate o tome što osjećate. Da pokušate da što više razgovarate o tome što vidite, što prepoznajete kod partnera. Da što više proveravate sa njim da li je ono kako vi razumete to što vidite dobro ili je možda nešto potpuno drugo u pitanju. Da nekako pokušate da budete što fokusiraniji jedno na drugo. Da zaista tu neplodnost doživite kao neko zajedničko iskustvo. Čini mi se da imamo neko pitanje. Tako je. Može, Mahvira, naravno, slobodno postavite pitanje. Ja nisam to naznačila na našem početku, ali sva pitanja su vrlo dobro došla. Izvolite, može, zato ono, slobodno, daj da nam odgovorimo na vaše pitanje. Da. Dobro, čekamo pitanje. Evo, dok Mahvira postavi pitanje, možeš ti nastaviti možda, Jovana, pa ćemo prekinuti kada se javi. Da nekako stvarno probate da to doživite kao da je to zajedničko iskustvo i da u tome budete, da to posmatrate kao neki problem protiv koga se borite zajedno. I u suštini zapravo puno parova nekako i dalje, iako je to zajednički problem, fokus je na ženi. Tako da je možda ono što je sad zadatak vas žena da se bavite sobom, ali pored toga da nekako probate da zapravo motivišete vaše partnere da više budu uključeni, ne uključeni u smislu tretmana, idenja kod lekara i slično. Naravno i to, ali nekako nemam utisak da nisu uključeni muškarci. Naprotiv, čini mi se da sad u velikoj meri jesu. Kad kažem uključeni, mislim da više razgovaraju o tome kako oni to iskustvo doživljavaju. Jer ta uključenost je u stvari ono što vam je potrebno da biste očuvali odnos. Tako je. Tako je, mislim da taj generalno nedostatak komunikacije pravi problem, pa i u ovome, jel? Jeste. Mislim, i pre nego što uopšte prepoznate da postoji neki problem u odnosu sa partnerom, pre nego što prepoznate, pričajte o tome, radite na odnosu, trudite se, to je ono što ja uvek kao papagaj ponavljam, da ne dozvolite da jedini aspekt vašeg odnosa bude neplodnost. Vi svašta još nešto imate zajedničko i imate zajednički taj problem. I okej, on jeste najbitniji. Sigurno jeste najbitniji, ali vi ste svašta još nešto zajedno. Radite na tome, jačajte te pozitivne strane zajednički. Da, pročitala sam jedan divan citat, ne sećam se više čiji i tako, ali kaže, na engleskom je bio nešto ovako, porodica ste i samo vas dvoje, u smislu i to je porodica. Nije porodica samo sad čekamo da dobijemo dete ili decu pa ćemo onda porodica. Mislim, i ovo je porodica i to tako treba i doživljavati i negovati. Upravo. U svakom smislu te reči. Upravo, nekako. A kaži, što više. Izvini, prekinula sam te. Kaži. Da se što više fokusirate jedno na drugo, jer šta god da bude ishod ove vaše borbe, vi ostajete vas dvoje, sigurno.
Bili vas dvoje kao par koji je odlučio da nema decu, bili vas dvoje kao par koji je dobio dete, bili vas dvoje kao par koji je dobio dete sa doniranim materijalom, koji je dobio dete uz pomoć surogatstva, raznih drugih programa, vi ste vi. Na kraju, kakav god ishod bio na kraju. Tako da je potrebno puno, puno ulaganja u odnos. Tako je, ovaj, čak pričali smo, mislim, ovaj, već o tome ovaj raniji put, ovaj i okolina koja zna da bude izazov, i često mi žene se boje i okoline, boje se i reakcije partnera kada saznaju za neplodnost, kada su već u zajednici. Znači, mi imamo situacije koje su, ja mislim, različite. Kada vi pre ulaska u neku bračnu ili vanbračnu zajednicu, ali da tako kažem zajednicu, kada vi pre tog ozbiljnijeg koraka u vezi, da tako kažem, kada saznate pre toga da imate problem i kada vi već u tom trenutku saopštavate to svom partneru kao jedan fair i zdrav odnos, jel, pre nekog sledećeg koraka i ulaska u neki zajednički život, to je jedna situacija. Druga situacija je, po meni, kada vi već ste u braku ili u nekoj ozbiljnoj zajednici i tek onda, pokušavajući da dođete do potomstva, saznajete da imate potencijalno problem. I onda mi često, mi žene, naravno, to, ako je kod nas problem, preuzimamo na sebe tu vrstu odgovornosti i sklone smo tome da ponudimo partneru da se raziđemo prosto, ako partner ne može sa tim da se suoči i ono, kako kažem, negde strahujemo kako će partner da reaguje, da li će me sad ostaviti, da li sam ja sad neko ko ima neku vrstu greške, ko nije u redu, ko je pokvarena roba, mislim, svašta se tu, sa svačim se tu suočavamo. Pa kaži mi, kako je tu, šta bi ti tu preporučila u tim situacijama? Kako razgovarati sa partnerom uopšte kada se suočimo sa tim? Pa pre svega otvoreno razgovarati sa partnerom. I sad ova prva situacija koju si ti navela jeste neka situacija koja je dosta čistija, dosta jasnija, ali mi se čini dosta ređa. Zapravo većina parova koji se suočavaju sa neplodnošću se suoče sa tim da ne mogu da se ostvare kao roditelji tek kada zajedno počnu da, ovaj, da rade na potomstvu. Tako da je nekako ovo jako bitna tema. Šta sad mi da radimo sa tim? Kako to da saopštimo? I mislim da je važno da otvoreno razgovarate o tome, da zaista nekako ponudite ono što je vama zaista u redu, da se trudite da imate razumevanje za svaku reakciju. Ja do sad možda, zato što ti parovi se raziđu pa ne dođu kod mene, ali ja zaista nisam videla ni jedan primer parova koji su se zbog toga odmah nakon što su saznali, znači gde je prvi korak bio rastajemo se. Videla sam parove koji su se rastali nakon nekog vremena suočavanja sa neplodnošću, ali nisam videla one kod kojih je to bilo prvi korak. Ali činjenica jeste da je i to u redu. Mislim, kako da kažem, donosimo odluku o svom životu zapravo sami i jeste nekako fair i smisleno o tome odmah na početku razgovarati. Znači, ne preskočiti taj razgovor koji ti sad spominješ kao da je nešto što se podrazumeva da ćemo ostati zajedno i ići dalje, jer nekad kasnije može da ispliva da se to baš i nije pokazalo kao dobra opcija. Tako da ja nekako uvek savjetujem da parovi odmah razgovaraju o tome kogod da je nosilac dijagnoze. Ja bih čak možda rekla da je i teža opcija kada je, ovaj, kada je muškarac taj koji je nosilac. Ali da nekako to bude otvoreno, da kažemo šta je ono što zaista mislimo, čega se plašimo, šta nam je u redu, šta nije u redu. Jako je sad tu teško zapravo ne pritiskati partnera sa tim da on donese odluku da nas ostavi. Jer nekad zapravo to može imati potpuno produktivno u toj situaciji. Evo, Mahvira je postavila pitanje, malo je opsežno, evo ja ću ga pročitati. Mi se borimo za potomstvo već 12 godina, ali osjećam da je partner jako, jako nervozan. Ne mogu da pričam više sa njim normalno, jer je čuo od doktora da treba donaciju jajnih ćelija.
Ja imam 44 godine, ne znam kako da se ponašam više sa njim, tu je pored mene, sluša sve, nervozan je što za donaciju treba dosta para, jer smo potrošili sve pare i privatno i državno, sada ne znam više kako napred, hvala puno. Jovana, jesi nam tu? Jovana, malo se Jovana zamrzla. Nadam se da će se, da će se vratiti. Sad ću je zamoliti da pređe na drugi internet. O, e, da, sad je nestala, valjda će se sad pojaviti. Mahvira, ja nisam stručna kao Jovana. Ja sam sigurna da će se Jovana vratiti pa da će vam odgovoriti na ovo pitanje, ali ono što sa sigurnošću mogu da vam kažem, to je da u tim godinama sigurno morate ići na donaciju jajnih ćelija. Prosto prirodno je da nakon 40. žena ostaje bez jajnih ćelija i ostaje bez kvalitetnih jajnih ćelija. Tako da je sigurno da je donacija nešto što je vaš put. Ona je još, evo kaže Jovana da je poslala zahtev. Samo da pokušamo da se povežemo. Evo ga. Evo nam Jovane. Pa će sad to Jovana ručnije. Izvinjam. Ništa, ništa. Da li si ti uspela da čuješ Mahvirino pitanje? Ne, ja uopšte ništa nisam čula, samo si mi se zamrzla. Izvinjavam se, još jednom mislim da je do mog interneta. Da, ništa. Evo sad ću ga ja ponovo pročitati. Znači, Mahvira se bori sa svojim partnerom za potomstvo već 12 godina. I osjeća da je partner jako nervozan i da ne može više da s njim priča o tome, jer je čuo kod lekara da im je potrebna donacija jajnih ćelija. A ona žena ima 44 godine i prosto to je prirodan sled događaja. I ne zna više kako da se ponaša sa njim, on je tu sa njom, pored nje, ali je jako nervozan. Treba im i puno para i to je možda razlog eto što ta nervoza postoji. Ne zna kako da nastavi dalje, pa eto, to sam razumela kao pitanje, ako možeš da nam pomogneš. Naravno. Mislim, prvo, jako je teško, mi se sad ovde nismo ni dotakli toga kada je u pitanju donacija, jer to onda ima nekako još gomilo nekih nivoa koji nisu ovi, koji podrazumevaju van telesno sa sopstvenim materijalom, tako da nekako čini mi se ono što jeste moje iskustvo. Mi recimo kod nas u Turskoj nije dozvoljena donacija, ali imamo pacijente koje šaljimo na Severni Kipar, tako da sam imala iskustva rada sa parovima koji su išli na donaciju. Čini mi se da to i dalje kod nas nije toliko dobro prihvaćena tema, tako da možda nekako jeste prvi korak za vas zapravo da imate na umu da je reakcija vašeg supruga nekako očekivana reakcija u ovoj stresnoj situaciji u kojoj se on sad nalazi. Možda da krenete od toga da je nekako razumljivo očekivano da se on tako sada osjeća i da nastavite sa tim zbog čega, da zapravo razgovarate o tome zbog čega je to za vas važno i koliko je ta opcija za njega opcija ili nije. Jer sad ima tu i ovo da on kaže, meni to apsolutno nikako nije prihvatljivo i to je onda druga tema za vas, šta dalje sa tim. Ali nekako mi se čini da je najbitnije da budete otvoreni, da podelite šta za vas znači da se ostvarite u ulozi majke, da nekako podelite sa njim da kako vi vidite tu opciju donacije, da li to vidite kao možda neku jedinu šansu da se ostvarite u ulozi roditelja. Zašto vam je toliko važno da se ostvarite u ulozi roditelja? Kako se osjećate sada? Da nekako pokažete da ga razumete, da kažete da se i vi 12 godina suočavate sa tim problemom, da možda tokom ovih 12 godina on ima utisak da nije dovoljno pažnje posvećeno tome kako se on osjeća, da ste vi otvoreni da razgovarate o tome, da nekako zajedno prođete kroz svaki aspekt donacije kao opcije, ako je to ono što je lekar savjetovao, da budete, ono što je najbitnije u stvari, jeste da vi budete u potpunosti sigurni u svoju odluku. Znači da idete nekako na tretman sa idejom to je naša odluka 100%.
šta možete da uradite sa partnerom? Da pokažete više razumevanja, kao što sam rekla, da otvorenije razgovarate, da nekako stavite do znanja da razumete da nije lako. I ja sam sigurna da ni za vas ta tema nije, sad nismo čuli ništa o tome, ali sigurna sam da ni za vas to nije nešto što ste ovako prihvatili i to vam je super. Znači, sigurno ste vi imali svoj proces neki prorade čitave situacije. Na kraju krajeva, upravo jeste teže za ženu da prihvati da ona neće imati svoj udeo nego za muškarca. Apsolutno. Pogotovo što se ovdje radi o donaciji jajnih ćelija, a ne donaciji sperme. Tako da, nekako, mislim, podelite sa njim kako se vi osjećate, kako vi razmišljate u svemu tome. To, na neki način, nekad to ljudima da dozvolu u stvari da oni podele svoje osjećanje. Zapravo, naše otvaranje, razgovor o našim emocijama, nekako pogura taj razgovor o emocijama kod druge strane. Tako da je ono to nešto što mogu sad, jako kratko imam zapravo informacije malo o svemu tome, tako da je to ono što mogu da, da kažem. Nekako mislim da su najvažnije stvari razumijevanje, deljenje emocije i jako, jako onako potpuna sigurnost u odluku koju donesete. Da, on je očigledno zbog nečeg nervozan, sad samo je ono po meni stvar otvaranja karata. Šta god da je, ja nekako uvek krećem od toga. Čovjek ima taj strah od suočavanja. Šta ako čujem nešto negativno? Šta ako mi on sad kaže, e, znaš, ja to ne želim? Nekako uvek svi smo skloni, mi žene, pogotovo ono pesimističnom tom scenariju. I nekako onda nas to onako kao bolje da ćutim. Aha, evo, još nešto piše Mahvira. Kaže, razočarao se lekara što su nas vukli od moje 38. godine, što nam odmah nisu rekli za donaciju. Da. Naravno, mislim, ali to je nešto za čega niste vi krivi. Negde treba i to razotkriti i pričati. I vi ste verovatno razočarani, Mahvira, tek vi, mislim, što ste možda imali šansu da pokušate, a eto, izgubili ste je zbog ovaj tretmana lekara. Tako da, šta god da je razlog i šta god da se desi, na kraju krajeva i da se raziđete sa partnerom koji to više ne želi, mislim da je ipak bolje to učiniti u tom trenutku nego posle kad čovjek krene u program, kad se već počne sa nekim stimulacijama, počne sa nekim pa da se onda nešto desi. Prosto, kako god da vam to strašno izgleda, mislim da je bolje suočiti se sa svim i jednostavno otvoreno pričati. U tom trenutku to možda bude teško, ali kasnije će sigurno biti lakše kada znate da ste prosto razotkrili tu celu situaciju. Mislim, tu sad ima puno tema, to sad nije samo ta tema donacije, tu je i tema tog poverenja u lekare, odnosa sa lekarima, financijska zapravo komponenta koja nije ni malo laka. Onda ideja da čak i kada uložite toliko financija, vi nemate garanciju da ćete se u tom scenariju ostvariti kao roditelji. Sve to ima onako, dosta je slojevita priča, tako da ima puno povoda za nervozu. Samo je važno da se o tome kako se osjećate razgovara, jer zapravo i nervoza i svaka vrsta stresa na taj način se nekako oslobađa kada možete vas dvoje da razgovarate. Da oni budu na istoj strani, mislim da je to što je važno, to ojačava tu vezu. Da prosto se vas dvoje razumete, a na nekog trećeg možete i zajedno biti ljuti. Mislim, to je Upravo to, da. To nije razlog za loš odnos među sobom, da. Da, ja bih stvarno voljela, evo kažem još jednom, pitanja možete postavljati i naknadno. I ko nije prisustvovao uživo ovome, ko će slušati snimak posle, slobodno pišite nam pitanja i na Instagramu i na Facebooku i bilo gde na mail. Mi ćemo ih rado proslediti Jovani, Jovana će vam pripremiti odgovor. Na kraju krajeva mi smo tek počeli ovaj mesec sa temom neplodnosti i stresa. Ceo novembar bavit ćemo se ovom temom koja mislim da nije dovoljno komunicirana i da se dovoljno o njoj ne govori. Svi mi koji smo prolazili, svi vi koji prolazite neku vrstu programa koji se pripremate, koji se prosto lečite ili borite za svoje dete, to je onako jedna vrlo stresna situacija za nekog veća, za nekog
manje ili nekog više ili nekog manje, ali mislim da je jako važno suočavati se. Evo, Jovana radi u klinici za IVF u Turskoj, oni imaju kao sastavni deo programa, i jel sam u pravu, Jovana, i razgovor sa tobom kao psihologom, jel tako? I tako. To je nešto što je stvarno fenomenalno. Žao mi je što to ovde se ne prepoznaje, što se kod nas ni u klinikama u inostranstvu sa kojim radimo to ne podrazumeva, nego kod nas, posebno kod nas toga ni nema, ali u inostranstvu možete to da tražite kao dodatnu stvar, ali ljudi prosto baveći se ovim zdravstvenim problemom ne stižu da se bave sa sobom mentalno, a mislim da je to jako važan deo i uspešnosti i samog prolaska kroz proces. Treba da ostanemo normalni i da sutra tom detetu budemo dobri roditelji. Hvala Mahvira i vama. Slobodno probajte ove Jovanine metode, pa nam javite da li ste uspeli sa suprugom da mu malo pomognete da ne bude nervozan, i ako nešto još bude trebalo, slobodno nam pišite, pitajte šta god da treba. Da, pa hvala ti Jovana, mislim, mi ćemo se još i družiti i snimati i ovako live i pisati i svašta, ceo novembar je tu. Kogod, kažem, ima neku temu, mi smo se malo ovako dohvatili prvo ovih partnerskih odnosa, ali ima tu, što kaže Jovana, dosta toga i sopstvenog suočavanja i dosta toga što još možemo pričati. Nešto što mi je još zanimljivo, o čemu si ti Jovana pisala za nas, a to je okruženje, kako ljudi oko nas treba da se postave i koliko često nas oni povređuju nehotice, iz najbolje namere, koliko nas često pitaju i podsjećaju nas na to da imamo problem. Šta kada ne želimo da to podelimo sa svojom okolinom, šta kada želimo da ostanemo anonimni. Znači, to je isto nešto što mislim da je ovako aktuelno skoro svim ljudima, pogotovo na našim prostorima nekako ljudi znaju da iz te najbolje namere, da eto, to se i meni lično dešavalo, znaju da insistiraju na nečemu i onda da nas prosto onako povrede nehotice, čak i najbliži ljudi oko nas. Tako da i to je nešto što će nam biti tema. Ali za večeras hvala ti, Jovana. Želim ti ugodan ostatak večeri i radne nedelje, pa se družimo nekom drugom prilikom. Hvala puno na pozivu. Ako ljudi imaju neke ideje za nešto što bi im bilo interesantno, mogu slobodno da pišu također. Ja sam vrlo otvorena i da snimamo i da pišemo šta god, da odgovaram na pitanja, tako da iskoristite. Tako je, iskoristimo Jovanu. Jovana, hvala ti puno. Ćao, prijetno. Ćao.